Pozdrav, imam pitanje ako može anonimno. Pred spolni odnos zna mi se desiti da budem anksiozan i ne mogu postići punu erekciju. Imam 24 godine, nemam problem sa testosteronom. Da li ima neki vid opuštanja pred spolni odnos? Lijep pozdrav. To je, prijatelju, kao da pitaš, kad god uđem u kockarnicu, ja sam anksiozan, ja sam depresivan. Kad god uđem na stadion gde se igra, gde 22 problematična lika trče za loptom, ti si anksiozan i depresivan. Tako isto. Kad legneš u krevet sa ženskom osobom koja ti nije supruga, koju nisi upoznao preko menadžera, a nisi se doveo u red, nisi sposoban za brak, ali ti bi da imaš seks, jer ti to zakon dozvoljava, jer si to video na filmovima i hoćeš da budeš govedo koji i ostali, koji snimaju take filmove i koji donose take zakone, onda te opsedne demon. I onda si anksiozan, nervozan, depresivan i treba ti neka hemija da zvekneš da bi se smirio. Razumeš? A ti kad se oženiš preko menadžera, kad se dove u red i kad legneš u spavaću sobu sa svojom suprugom, sa svojom princezom, nikad nećeš biti anksiozan. Tako da treba da prestaneš da se družiš sa ženama. Jer žene nisu za tebe. Jer se nisi osposobio da budeš muž. Ali nemaš oca da uzme motku da te isprebija, prvo da te vaspita, pošto nećeš da se vaspitavaš, da uzme motku da te isprebija, da ti spasi život. Bolje da te izlomi i da budeš nesposoban da mrkaš, nego da ideš i pre braka da mrkaš. Bolje. Za tebe bolje. Jer ćeš tamo da pogineš, demon će da te razvali preko tih velikomučenica s kojima se ti družiš. Nemaš starijeg brata, nemaš strica, nemaš džeda. Da kaže, alo, vole, gde si krenuo? Nemo da nam brukaš familiju. Nemo da te vidimo tamo s onim gologuzama i izlomit ćemo ti. Idi tamo kod matičara, promeni prezime, da se prezivaš Govnović, da nisi naše prezime. Ti jasno? Samo te vidimo još jednom. Ne sjeći se ovde. Pali. Ali dođeš kod matičara da promeniš prezime. Punoletan si. Imaš 24 godine. Pa tamo onda idi mrkaj tamo. Mrkaj, krkaj, šmrkaj, rokaj. Tako da, prijatelju, treba se dovodiš u red i nećeš biti anksiozan. Anksiozan znači demonizovan. A demonizovan je onaj koji ne poštuje zakone duhovnog zdravlja. A jedan od najgorih oblika kršenja zakona duhovnog zdravlja su predbračni i vanbračni polni odnosi. To je jedan od najgorih oblika samorazvaljivanja. To je gore nego kokain ili heroin. Evo, pitaju i narkomane, oni će ti kažu. Šta je gore? Zla žena ili droga? Hoću reći, brate, to ne može da se uporedi. Tako da Bog preko te anksioznosti ti pali crvenu lampicu i kaže, beži od nje buzdovane. A ti to nisi prepoznao. Ili veruješ stručnjacima oko sebe, koji su ti rekli da moraš to da radiš da bi razvijao muške reproduktivne organe. Evo, ako ne veruješ meni, javi se doktoru Stankoviću na pragmaticosinfo@gmail.com, on je stručnjak za muško-ženske odnose, on će ti potvrditi. Napisuje mnoge naučne radove koji su objavljeni u najpoznatijim svetskim naučnim časopisima.